nas, došli smo, imamo malu tremu. Na malu tremu, na vidio sam kamikaze, pračku, Luna. Zgazit će nas hvala, neko. Hvala, gospodine, hvala. Neki čovjek dobacuje nešto, dobri ljudi. Dobro jutro, ćao, dobro dan, dobroveče svima, dobrodošli, sačekaj sekund samo. Dobroveče, dobrodošli. Gospodine, molim vas. Znači, u zavisnosti od toga kada pratite i gledate Red televiziju, sasvim je sve jedno, želimo vam dobrodošlicu. Želimo i nama dobrodošlicu na ovu veliku, grandioznu manifestaciju koja traje godinama unazad, koja je, prostire se na više hektara ovog predivnog zemljišta u centru Šapca. Ovo je Šabački vašar. Evo, divni ljudi pokušavaju da nađu mjesto za parking. Dobroveče, gospodine. Nešto nas čudno gledaju. Čudni smo im. Čudno nas gledaju. Čudni da. Smo im. E, sa nama je... Podmladak, podmladak, Šapca, mladi, kako se zoveš? Vuk Mičić. Kako? Vuk Mičić. Vuk Mičić. Kako rekao Vuk Mičić? Vuče Mičiću, koliko imaš godina? 12. 12. Šta, koji je to razred? 7. 7. Šta radiš, kakav si u školi? A, za sad je dobro, ali evo, sa drugarima malo na vaš. Sad je dobro, sad je još bolje. Šta ćeš posle? Pa posle, kući. Dobar. Dobro, on je mislio kao posle škole. Šta bi želeo da budeš, čime bi se voleo baviti? Pa, da budem profesionalni košarkaš. Profesionalni košarkaš, kao koji košarkaš? Jokić. Jokić, normalno. Brate moji dobri, šutni kendi u cevanicu. Dobro. Ne! Vuče Mičiću, bit će od tebe nešto, brate moji dobri. Imaš devojku, dođi vamo. A, nemam. Nisi prvi put na vaš, prepostavljam ne? Nisam. Nisi, otkad si se ide, rodio nosili ga. De da idemo, šta da radimo, ti nam predloži nešto brzo, ajde. Šta je najbolje? Na sve. Na sve? Na sve. Na sve, nema mi para to. Na, nisam bio na praci. Što? Što? Koliko je? 1500 dinara. Idemo mi, džabe ćemo ići, nadam se. Nadam se da će nam dati. Da nas puste, nada pravo. Da, došli smo da snimimo to. E, hvala ti Vuče, živ bio 100 godina, kad budeš MVP, pošalji nam nešto preko Švestern Uniona. Šabački vašar, tradicionalno, svake godine u ovo neko vreme, krajem septembra, obraduje mnogobrojne žitelje Šapca, okolnih gradova, mesta, sela i varošica, nemoj da me prestresiraš. Makni to ovo čovjek. Previše sadržaja, ne znam šta ćemo uspjeti da obiđemo, šta ćemo uspjeti da vidimo. Ima naravno i nastupa. Čuli ste i naše drugare koji su nam predložili gdje da idemo, šta da radimo. Vuk Mičić kaže idite na sve, ići ćemo, probat ćemo. Koliko nam vreme bude dozvoljavalo i naravno naše financijske sposobnosti. Ovdje su još neka dva momka koja čekaju da se pojave prvi put na televiziji. Ćao, Burazir, kako se zoveš? Sergičagić. Kako? Sergičagić. Sviđa mi se ovdje što svi govore ime i prezime. Sergej, koliko imaš godina? 14. razred. 14. razred. Sergej, čime ti želiš da se baviš, šta ćeš da upišeš? Pa sigurno ću u Kamenicu za policajca, možda ću u gimnaziju Valjevo, pošto sam iz Valjeva. Hoćeš biti neki ovaj, ono, detektiv, FBI i to, ili policajac ovo, ideš i maltretiraš ove što ne vezuju pojas? Pa možda bija. Dobro, fino. Ćao. Drago nam je. Drago nam je, brate moj dobri, ajde pa ćemo se čuti, hvala ti puno. Eto, čuli ste. Eto, čuli ste želje i prohteve, nismo htjeli da se dalje šalimo, naravno sa pripadnicima budućim, potencijalnim, bezbedonosno informativne agencije, naravno. Pošto je parfem, mili? Daj, reci, ajde, dođi, šta? 10 evra. Kako? 10 evra. 10 evra tebra? 10 evra tebra! Kad se naprskaš, ajde, dođi ti vi na razgovor, molim vas. Dođi ti, kraljice, kako, nemoj, ti si visoka dosta, nemoj da dolazite. Idemo da se ušuljamo unutra, vidjet ćemo gdje će nas put navesti i gdje ćemo zastati. Želiš ti nešto da kažeš? Ajde, pozdravi nekoga. Pozdrav za sve Vasiće, eto, pozdrav za Trianglu. Gdje si kupio jaknu tu lepu? New Yorker. Bravo, legendu moja. Svaka čast, Pavle. Idemo da... Ajde, uskući. Ajde. Čuli smo za noge vašare, ali... Šabač. Ćao. Zdravo. Jel možeš da sviraš i da pričaš? Pokušat ću. Kako se zoveš? Danijela. Danijela, baš lepo to radiš, lepa ti je ova noša. Hvala. Jesi ovdje svaki dan? Nisam. Jel ti sviraš stvarno violinu ili ide od ozdo muzika neko? Sviram. A, dobro. Šta si mi rekla? Ali ide i muzika od... Da, a šta, čime se inače baviš? Inače, trenutno samo sviram. Samo sviraš? Da. Gde sviraš, nekom bendu, orkestru?
Ne, ja sam solo violinista, pa gde me potraže, tamo dođem. Sviraš za sebe, tamo, svoju dušu. Da. Bravo. Danijela, koliko imaš godina? E pa, godine 17. Dobro, ne moraš da kažeš, htio sam da ti kažem. Greška. Da ti želimo svu sreću, mnogo si lepa, samo nastavi. Hvala. Uživaj, lepo radi, nećemo da te ometamo. Ajde, Jovanko. Brate, voj, dobri. Lako mi za nokte. Ne znamo da li se ovo lako mi za nokte na rukama, na nogama. Sad svi je svijedno jedan zlatna nijansa. 3 za 100. Dobra ponuda. Što ne kupite neki lak za nokte? 3 za 100 imate ovdje. Lako mi za nokte, 3 za 100. Šta još prodaješ, brate? Maska, ili ima neka maskara što je odala da je plakala do zore? A, ima, ima, ima. Gde je ta maskara? Evo, da pa daj, ustani, ne mogu da ti ja gledam ovaj mikro, šta radiš, brate? Gde je maskara što je odala da je plakala do zore? Da. To je maskara. To je ta maskara. Ovo izgleda kao baklja. I šta je, ovo maže se na oči, jeli? Na oči, da, da. Jel kupuju žene, šta kupuju najviše? Pa svega, sve. Sve to, to je ko pekara njihova. Jel ti ovo, ko pekara njihova, jel ti ovo rasprodaš, brate, svaki dan? Svaki dan, da. Šta radiš tolkim parama? Šta radim? Uživaš, boli to. Dobro. Kaži mi, molim te, koji ti je ovo, ti si, si svake godine ovde? Svake godine na isto mesto. Koliko dugo već? Pa 11 godine. Je, da. Bilo premeštaj malo prošle godine, da pretešta, da. A inače, ovde najbolje. Preporučuj nam, gde idemo, šta da radimo? Pa tamo gde je Vendi ostalo. Kod Vendi, ja? Ništa, ti si drugi, treći večeras koji kaže idemo na Vendi. Hvala ti, brate, da Bog da prodao sve ovo za sat vremena i dono novu turu. Ajde. Znači, evo vam je maskara koja je odala da je plakala do zore, to je ovo ovde, možete kupiti, tamo imate lakove za nokte 3 za 100, unisex, muško, ženski. Ćao, kako se zoveš? Nataša Olimpić. Zašto svi u Šapcu, znači svako koga smo pitali kako se zovu, svi kažu ime i prezime? Pa zato što sam ja buduća estradna zvezda, imam pesmu, moram da se da promovišem. Da. Kakvu pesmu, kog tipa? Narodnjak, šta je? Turbo folk, narodnjak. Hoću. Ajde, ajde, čujemo. Moju pesmu. Ajde, jok, moju pesmu, ajde. Nataša? Alimpić. Alimpić. Ajmo, stani, čekaj. Ajmo sad, stani. Vali, malo tišine. Znači ga malo, samo. Zato što, vi ne radite ovo. Ovaj. A ti si estradna zvezda. Ja moram da mirišem, kako? Tako je, ajmo. Nemam šminku, samo nemam. Pjevaj! Nema šanse da ti ja račune više polažem. Mogu samo gde su vrata glatko da ti pokažem. Opa. Takvi hoti što mi život mrače, ja se gadim. Kad mi napustanu srce im na živo vadim. Je ženski za tsunami i bolje spasi se. I u svojim lažima udavi se. Hitam, omim, gazim, sve pred sobom ja do cilja. Na ja sam bila na Pinku juče u jutarnjem programu, nisam me videla. Kod Sarape i Svetlana. A sad si ovde, beži, da, sad ćemo ti seći montaže. Kada ćeš kod nas doći? Baš e, pa radim se uskoro. Ko ti je radio pesmu? Brani sam Samardžić. Je li to neki rođak Željku Samardžić? Ne znam, ali on je pisao za Sašu Matića, Maju Berović. Stvarno je ovo odlična pesma. Pa da, jeste. Je li imaš još neke pesme? U pripremi je još jedan cover, bit će svašta. Ništa, zaprati nas na Instagramu, kada ćeš doći? Pa ja vas pratim već. Koga?
Pa, mislim, vašu emisiju. Vašu emisiju, koju našu emisiju? Lažeš? Ne gledam ti ja to, tako nešto. Dobro, može, odlično. Doći ćeš kod nas, kod ne gledam ti ja to, ćeš doći. Doći ćeš na Red TV, malo da ispromojišiš pesmu, odlično. Želimo ti svu sreću, kako se ti zoveš? Ti si sestra? Drugarica, drugarica, najbolje. Mama, dobro, sestra, najbolja drugarica. Koviljka, hoće li ova pesma imati milijarde pregleda na YouTube-u? Pa, mi se nadamo da hoće. Ja se isto nadam da hoće, Koviljka, sve najjače. Mnogo si slatka, čao, svima pozdrav. Raspoloženi ljudi na Šabačkom Vašaru da razgovaraju. Dobro veče. Ste vi videli kako peva ova devojka? A što vam ono tamo pada sve? Šta je ono? Vidimo se, sve najbolje. Sve najbolje na zelima. Uradio sam ovu klošarsku varijantu, klasična varka, pogledajte tamo da bi ja ukrao ovo. Ali i dalje pali. Ali i dalje pali. Evo ovdje jedan muško-ženski butik unisex. Možete kupiti farmerke. Jakne. Jakne, trenerke. Jel imamo ove farmerke cepane ili grebane? Koje imamo? Nemamo ni grebane, ni cepane. Ni cepane, ni grebane. Samo kore, ovaj. Samo nov džins. Samo nov džins. Meni trebaju grebane patike, ove bre, farmerke. Čekaj vamo da odemo, ej. Kolega kamerman, kao da je nije znao nikad u životu da će biti prijavljen na ove ekstremne sportove. Vrućina, satovi, normalno, prva ruka. Replike, original, znači sve je full. G-šokovi ili samo šokovi, kako je, brate? Imali neke bižuterije ovde? Samo hiruški čelik. Samo original, a? Hiruški čelik. Šta je znači to hiruški čelik? Pa ne rđe, ne gubi boju, ne izaziva alergiju od otporanja. Jel kupuju ovdje kod tebe, momci, vereničko prstenje? Kako ne kupuju, kupuju. A? Kupuju. Šta najviše ide? Pa lančići. A? Prstenje. A satovi? I satovi. I brate, reci mi, sti, koliko si ovdje već? Jel ovo prva godina, druga, treća, 15. Ovdje mi je 15. godina. 15. godina. Znači, lepo je. Loše. Bravo, Borazero, želimo ti svu sreću, da Bog da sve ovo rasprodao. Hajde, vidimo se, sve najjače, eto. Znači, kada dođete ovde, apsolutno ne morate da razmišljate uopšte ni o čemu, možete da se i obučete od glave do pete. Znači, možete doći goli, brate. Tako je, dođeš go, obučeš se ovde, aksesuare neke staviš, nabaciš neke lepe stvari, neke lepe dodatke. Evo, čarape, 12 pari, 500 dinara, akcija. Molim lepo. Ovo je baš povoljno. 12 pari, 500 dinđi. Samo kod Zemunca. Svaka čast, Zemunac. Gde si u Zemunu, imali te tamo? Tako. Gde da te nađu ljudi u Zemunu? Zemunska pijaca. Zemunska pijaca, Zemunska isto pijaca. Ovako. Isto tako. Ali ja mogu da se kladim da tamo nije 12 pari za 500 dinara. Nije, nije, 70 dinara par. Zemunac. Bravo, Zemunac, da Bog da rasprodo sve Burazeru. Velika gužva, velika gužva. Svi su se uputili da uživaju. Očekujemo da ćemo uskoro videti Vendi, Eru Ojdanića. Kendi, uzmi ovo. Da, prilazimo im polako. Oni su tu negdje u centar, u epicentar, tako su nam rekli. Mi nastavljamo dalje. To su ovo, makaz? Makaz in picet? Genijal. E, genijal. Se, bratu, 12 pari, čarapa, 500 dinara, akcija. Akcija. Godina. Da, 20. 20 godina. I kad je najbolje bilo? Pa
ove godine. Ove godine, znači sve bolje i bolje. Pa naravno. I reci mi koliko kupuju ljudi cene ove? Odlično. Vidi, prije 20 godina znam da je to išlo. Naravno da je manje, pa ide i danas. Ide i danas. Ne ide kao pre, jel sad? Da, najviše traži. Koga? Koga pivača? Ili više njih? Koji pivač najbolje probaš? Najbolji. Pa šta ja znam, svašta nešto. Para, narodu, narodu. Uživo, narodu. Šta da posjetimo sad, prvi put smo na Šabačkom vašaru, šta nam vi prelažete, gdje da idemo prvo? A odakle ste? Ja iz Crne Gore, on iz Beograda. Jel? Crna Gora? O, pa ja bio sad ušao iz Hercegnova. Eto ti, ja sam blizu, Nikšić, to ti je to. Eto, dobro. Gdje idemo mi, oćemo pravo? Pravo, pravo. Udaraš dole, pravo. Deset strane, zabavni park, sleve, šatre. Idemo sad, sad nastaje klanica. Hvala puno. Idemo. Šta kažeš, brate? Ko? Ja. Daj malo vode. Odakle sve? Jeste li Šapci? Nismo. Nismo. Jeste prvi put na Šabački vaš? Bačka Palanka. Kako vam izgleda? Bačka Palanka. Top. Odlično, gužvaš. Dobro se provodi. Fino, fino, super je. Važi, ajde, uživajte. Dođite koji je emisija jedna, bravo, kako znaš za to? A brate, čao, što je rekla Candy Panda, emisija jedna. Brate, pratili smo skoro na nevoj. Ćao, čao, čao, brate, jesi dobar. Što godiš? Šta ima, kako ste? Ne mogu telefon. Jeste prvi put, niste prepostavljali. Jo, nemoj nas. Ajde, Candy Panda, emisija jedna. Hvala, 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 pozdrav. Doći ćemo posle da se obojemo. A, ljudi moji, nema čega, nema. Mi prilazimo samom centru, evo neki čovjek me gleda kako ste čovječe se dobro. Prilazimo samom centru i epicentru dešavanja. Evo čekamo da se to desi. Kolega, hoćemo da probamo vašu foru. Evo, može bez fore, vidi. Vidiš, razni sad kiši, što bi rekli na engleski, candy. Svega ima ovdje. Napiši, napiši, ali majke mi kraje, gledaj ga. Candy fan. Daj se, evo. Svega poznaje. Evo ga poznaje. Ja to što poznaje. Evo vam. Poznala te žena, šta ti? Ajde, bre. Ako vas nije, tako, da, sad još dobro. Ne krađe. Evo da krađe. O, kako ste, jeste dobro. Jeste. Ćao. Jeste prvi put. Idite u pičku, manju. Hoćete da pričate? Nećemo da pričamo. Nećete pričate, dobro. Idete na Eru i Vendi? Na Vendi. I Ere, brate, nemojte mi Eru odvajati. Vendi, Vendi. Neće vam 100 kinti za ovo što sam ukrao. Zvali. Jao, pa vi ste pa... Nemoj da mi daš stvari. Ne, ovo što sam ukrao, neće. Ej, mi vas molim. Hvala vam. Hvala. Pozdrav. Plati. Šta ću ja, ljudi neće da platim. A mi bi. Jeste prvi put? Ajde pričamo malo, kad ste već raspričali. Već si pričao. Gdje si pričao? Kući. Kući si pričao. Jeste puštili da dođeš na vaše? Jes. E, svaka čast. Jesi prvi put, stvarno? Nis. Nis, kad si bio? Juče. Svaki dan, svake godine. I je li bolji ove godine odnosno na prethodnu? Jes, ima praćka ona. Nema kiše. Dobro, to je jedna bitna razlika. Nema kiše. Ostaje bolji osjećaj. A gdje ste pošli, vidim svi idu put tamo. Ima li šta tamo? Tamo ti je sve. Tamo je sve. Idemo na Vendi. Na Vendi, svi na Vendi večeras. Idemo i mi na Vendi. Ajmo na Vendi. Ajmo. Thank you.
na Sobačka Vašanu broj 9 kontrola. Tek je pola jedan. Hvala za televizija da se prova za TV. Srce mi ustaje. Klasi, hvala za krenuli smo. Daj tri ljubičasti kontrola zastavi. Kontrola za sve ovdje kontrola. Koliko dugo radiš ovo? 25 godina. Da li si radila na nekom radiju? Pa nisam, nekada. Jel se desi nekad da neko u nekom krugu ne uhvati zečicu? Da, dešava se, ali onda damo drugu nagradu. Da li se dešava da neko nekad povrati? Pa i to se dešava, ali retko. Da li se dešava da ljudima ispadaju novčanici, telefoni? Naravno, da. Gdje da skupljam to? Pa u krugu ako ringišpila. Super si, mnogo ti hvala. Ja ne želim ovo da se vozim, ali ako neko od ove ekipe bude hteo. Naravno da može. Dobro, reci mi, molim te. Jel možemo ti pričaj tu, ovo kao već šta rimuješ, mi ćemo da snimamo, imaš lep glas. Hvala puno. Ajde, držat ću ja mikrofon. A mi tražimo dve vozačice, dve drugarice, dve prijateljice. Da vidim gdje su ruke, ajmo rukice gore, gdje su moje lepotice. I evo nagrada, nagrada ide u prave ruke, a to je vozačica crna majica, Texas farmerice, bele patike. I vozačica ispred nje, beli doks, šorc i bele patike. Čalepe, najlepše, idete dalje, imate besplatnu vožnju. A mi idemo na ovo vožnju.
košulja, nova tora, nova avantura. Idemo priprema za novi polazak, ajmo, ko ima karte, sede, opadaj. Ko nema karte, može nabaviti ovde na kasi. Burazeru. Ćao, čao. Kako se zoveš? Olivere. Olivere, šta radiš? Vidim da ti sediš ovde, lagano brojiš pare, ovi se trude. Pa eto, tako mi je rekao mog brat da se mučim. Koji je cilj igre? A, cilj je samo, treba ovo da nabaciš na flašu i dobijaš 50 eura. Pa je li to toliko teško, majko moj? Pa nije, nije teško, ima neki maher za 2 sekunde, 3. Uhvate, pece. Platiš lovu, svaka čast je bio sretnemo i neka poznata lica. Kako si, jesi li prvi put na Šabačkom vašaru? Ja svake godine dolazim ovde s obzirom da sam iz Šapca, za one koji ne znaju. Tako da volim da se vratim i svake godine sve veće i svake godine uvek nekih novih sprava ima. I rado volim da napustim Beograd da dođem ovde da se provedem. Jesi probao neku spravu? Jesam prethodnih dana, večera sam došao isključivo zbog bendi. Dobro, i mi ćemo, vidimo se i tamo. A reci mi, ovu spravu jesi probao, ovaj katapult? Nisam probao to, nekako nije mi delovalo dovoljno primamljivo i jako.
Znači, kad sam ako malo bliže, definitivno je primamljivo. Da, pa ja bih probao. Reci mi, šta nam predlažeš da probamo dok smo ovdje? A definitivno, Ledeni breg, Enterprise i normalno, moram se da pozovem Šabane da dođu da probaju roller coaster. Čuli ste. Ništa, lijepo se provedi. Nećete gledati, gledamo se. Ajde. Samo kućikadače, Kragujevac je došao, atrakcija u vašem gradu. Samo 2 minute izdržite, 50 evra nagrada. Je li izdržalo koliko ljudi 2 minute? Jeste, dvoje. Da, to je to. Daj da probam džesama, da se odam trenirao. Idemo. Pa kaže, atrakcija u vašem gradu. A to je to, momak pokušava da skine 50 eura. Ajmo malo i izdrži. Pa kaže, samo kodače, ajmo atrakcija kodače. Thank you.
Za sve nas koji jutro volimo da započnemo sa osmehom. Jutarnji program za sve one koji više garderobe imaju bačene preko stolice nego složene u ormanu. Za one koji ne nameštaju krevet kada ustanu jer se vode logikom da će opet da legnu. Za one koji tokom nedelje kada ustanu da se spreme za školu ili posao, obuju dve različite čarape. Za sve one čije kolege nikada ne znaju da li se šale ili su ozbiljni. Za sve one koji razbacene stvari po radnom stolu zovu kreativnim neredom. Subotom i nedeljom od 10 časova na Red TV-u. Nered.